epizodu. Mi smo se opet vratili u ovaj svijet. Ajde sad da napravim ovaj macerator. Znači flint, electric, redstone, ok. Ovo mi treba. Onda ti mi trebaš. Sad vidi nešto. I evo nas opet ljudi u Minecraftu. Ja sam nešto Fraps isključio, to što nije imao šta da snima, pa ajde napravimo ovo što sam ja htio. Refinition iron, furnace, ajde ovo moram da klikćem. Kako nije to? To nije ovako. Evo ga. Iron furnace. Iron furnace vam je jača od obične furnace zato što može ovo da radi. Od običnog furnace pretvori, vidite. Svaki tako neku rudu, u stvari bilo koji ignat, pretvori u refined iron. Znaš sad dobio refined iron i meni tako treba koliko? Meni treba jedan i redstone mi treba. Redstone block, a to se pravi, dobro, ajde. Znači ljudi, idemo mi da kopamo dok se ovo tu završi. Ajde, stavit ću još ovoliko, ajde, 4. Da napravim, ajde, napravit ću mač, kram ću da napravim, da se toliko od mene, tako, sve ne treba, čiji tebi ne treba, ovo ću da stavim tu, ovu lopatu, gdje je kramp, evo ga kramp, ovako i ovako. Ajde, jabuku ću da uzmem. Sve si ispreko, okej, evo tu. Idemo da kopamo. Gdje ćemo? Aj tu. Evo ga. Iz prvog cuga. Kovu, evo ga iron. I ko iz topa smo ga dobili. Ajmo, da ga iskopamo. Tamo još malo da napravim solar panel. Ne solar panel, ovaj. Kako zove? Macerator prvo mi treba. Macerator da sve to samlje. Kako se kaže? Samleve se kaže. Nemam ja čime da ovo daj. Čekaj, sad idem po drva. Evo ga, izbacio je. To me baš ne zanima toliko. Uzet ću ovo. Ovako. Uzet ću još ovo drveta, ajde. Svaki slučaj. Tako, još kućica nije ni dorađena, ovo je već izraslo. Ovako ću. I ovako. Tako. Nije dovoljno. Tako. Stavit ću ovako. Option, video settings, right, ok. Tako. Da ću mačom da kopam. Tako. Evo ga. Ajde. Da završamo i ovo. Evo ga, koper. Ne koper. Ovaj. Kako zoveš? Zoveš se... koper, pa dobro sam rekao. Paf. Dobili smo malo, okej. To što njoj mali, to devojci sreću kvari. I evo ga. Sad samo dobijemo flint. Ali kraj flint.
sad si izbaci. Dobro. Sad vidite valjda. Ajde izbaci se, ajde. Evo ga jedan. Drugi, treći ovih. 4, dobro je. Još samo redstone. I to je to. Neću tebe. Dobro, ajde kad se isto nameto. Ajde. I još jedan takav meni ne treba, evo ga još jedan kol. A ti iskopam, ajde. Iskopaj se. Ne znam kako je vreme kod vas. Kod nas je povremeno sunčano. Voda. Ajde, može ovo brže da kopa. Ovo vam isto pametno stavljate ovako. Nije dobro, nije baš pametno, ajde. Bolje ovako. Manje se griješi. Manje fejla pravi. Što sam od vas dobio. Ajde. Ajde, ću da dobijem ga. Malo redstone. F5. Ne F5. F2, F3. 28. 28. Još malo pa tu je. I diamond. Ovaj shower će upravo da mi pukne. Evo je. Dobro, sad ko pravi enderman, s rukom kopamo, idemo. Pardon. Samo izvolite. Pandor. Pinđur. I opet, tu vi ništa ne vidite, tako ni ja ništa ne vidim. Što sam joj stavio? Normal. Nema nijednog zombija. To je dobro. Ovda. Ajmo nešto, please. Sam ne wow. Sve može, ali ne wow. Čak i ajde i lapis da dobijem. Lapis je nešto, morate priznati. Morate. Ovo je stvarno bio jedan trenutak da ovo do kraja iskopam i da završim epizodu. O da. Ovo zmuklo izgasta se. Odgasta se u stvari. Evo ga. To je što nam falilo. To je to. Sunce ti žaru. Ja sam se usro. Možda, moš kući. Dobro, to te već u poslije da preradim u energiju. Jo, ljudi, koji sada se penja gore, jo. Nismo popeli tu. I gore koliko treba. I to je sve Iron Pick izdržao da iskopa. Do mojega. Do mojeg levog jajeta. Ovdje. I evo ga, popili smo se. Mislim još da mogu se zatrpam. Nije li dan više, mislim još je dan. Ja vidi što mi je drago kad vas vidim. Vidi, pokupi se. Koliko ti imam? 4, joj, sunce ti. Žarko. Aj daj neš, aj please. Aj daj. Aj daj, moš kući. Pivaj, baš tam. Moš. Pita ti materina. Ona meni hoće da ukrade ovaj
Sticky Racing. Ili kako god se čita. Ona meni hoće da ukrade. Nema šanse. Treba brže odradim. Ne već da stignem pre mrak. A važno sam dobio jedan sapling od nekog drveta. Dojaje. Ajde još malo, ajmo brate, ajde još malo. Ajde za šiljada to ostavim, ajde. Ni za kupus nisi, ajde. Ide. Šmo jedan, to je to. Još da ovo iskopam. To, brate, idemo. To. Idemo. I napišite onda dole u komentarima ako vam je ovo prekratka epizoda, tamo ga zombi. Ovo je prekratka epizoda, ja mogu isto da pravim neko 20 minuta, možda i... Ovo mi se ne sviđa. Muš kući. Pita ti materina. Joj, da li nisam goveo svetlio. Dobre. Dobre, pao je. Dobro je. Mali smo sreće. Ovo mi se baš nije bi se baš puno svidao. Na poku idemo da spavamo da ovi retardirani creeperi, skeletoni, po prvi put je gladan i ovaj kurac je opet tu. Muš kući. O ne, tamo, jebem ti sve. Skeleton, Ovo je stvarno bilo jedan trenutak da završim oni tamo sa pradadom, što nisu ovi mobovi stvaraju tamo gore i ovaj kurac je popeo gore. I mi se ljudi mi idemo u 6. epizodi. Čekaj, možda mogu da napravim za zadnjih. Ne, ti tu. Možda mogu da napravim nešto, nemojte još da idete. Možda ima samo toliko vremena da napravim još jedan. Možda ima samo toliko vremena. Rubber. Koper. Ovo. Možda ima samo vremena da nastavimo ovo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Evo ga, 6. Copper cable. Onda ide copper cable ovako. Onda ovo. Onda ovo. Jeste, evo ga. Electric circuit. Onda... ne. Da, jeste. Flint. Evo ga flint, dobro. Ja zaboravio da je kod mene. Sad vidimo. Machine. Aha, treba mi još ovog. Tu sam se ispavio. Ajde tu da ga stavim, ajde. Ajde stavim da ga poređam malo ove stvari, ajde. Imamo 6. Koliko treba? 3. 7 meni treba. Ne, ovo je tin. Tin ne treba uopšte. Dirt mi ne treba. Ovo mi ne treba. Ovo sve treba opet. 8. Na kursu te nosim. Ovako. 4. Tebe ovako stavim. Ajde, ovo se brzo napravi. Ajmo iron furnace. Ajmo, radi brže, ajmo. 5. Koliko meni treba? 7, ako je pun 8. 3, 6, 9 je pun. Te meni treba 8 onda. Joj, ljudi, kako se ovo pravi. Joj, sunce ti žarko. 2, ajmo još jedan, to je taj, ajde. To je taj. Ajmo, Đurđo. Ajmo, na noge lagane. Evo ga, 3. Sad vidimo. Joj, što mrzi kako ićemo ovo. Evo ga, machine block. Ovako. Pa onda što ovako. I onda ovako. Ne. Kako ide? Aha, cobblestone ide, aha.
Umjesto redstone ide cobblestone. I mašin blok. Evo ga, macerator! Oh yeah! Mislim da ga stavimo. Aj, tu ću da ga turim. Sad, on bi trebao sad da izvuče energiju od jedne stvari. Nisam siguran od koje stvari. Ali ovako. Aha, on bi sad trebao da izvuče iz jedne ove energiju on treba sad da vuče. To ću u sljedećoj epizodi da vam pokažem kako on to vuče, tu energiju. Ovaj rubber može tu da stoji. Ovo tu. I ti tu. I tako ljudi mi se vidimo u koja? 6. 5. Nisam sad siguran to da zabežim. I to je to. Pozdrav ljudi.